Jeste spremni za novi izazov? A vruće protiv hladnog. Nadam se da ću dobiti nešto ukusno. O ne, imam ledenu picu. Nemaš sreće, Betty. Okej, a šta ja imam? Da, ti si baš imao sreće. Užas! Pa moja pizza je bukvalno izgorela. Ovo je prava lava. Moja ruka! Pazi, inače ćeš ostati bez obrva. Dosta! Imam ideju. Treba mi ventilator. Da, stavit ću ga ovdje. Okej, drugi pokušaj. Sad mi trebaju zaštitne rukavice. Sad sam na sigurnom. Mogu da pojedem picu. Joj, kako jako duva. Čak ne mogu ni da zagrizem dobro. Jao. Tako si smešan. Jel ti smešno? Okej, onda eto ti, probaj moju picu. Odlično ti stoji paradajz na licu. Baš si bezobrazan. Okej, sad je red. Probat ću svoju picu. Joj, za malo da slomim zube. Pica kao kamen. Okej, imam tajno oružje. Treba mi motorna testera. Majko moja, ona je poludela. Jao, šta da radim? Sad ću je razbiti. I eto! Ups. Sve se raspalo. Pa, dobro. Joj. Opa, drugi krug. Ja imam kolu direktno u kocki leda. To je baš hladno. Joj, majko mila. Moja flaša jednostavno gori. Seme, daj mi svoj led, molim te. Pa dobro. Kako hladno. Joj. Šta će sada biti? Ups, Sam. Tako si smešan. To je zapravo bolelo. Hej, prestani da se smeješ. Sad ću iseći svoju limenku. Vidi, uspeo sam. Uzet ću kašiku i probati. To je kao voćni led sa ukusom kole. Super! Hoću ja? Ne, vidi. Šta da radim s ovim? Treba je brzo izvaditi. Ali gdje da je stavim? Smiri se! Sve sam smislio. Vidi, pripremio sam činiju sa ledom za tebe. Baš ti hvala. Vidi, led se odmah otopio. Ali i kola mi se ohladila, super! Okej, probat ću. Kola je ukusna, super, baš ti hvala. Šta se dešava? Izvini, slučajno sam. Betty, kako si mogla? Treća runda? Šta je ovo? Pa to su nudle sa gomilom ljutih papričica i ja volim ljuto. Ja imam ledene nudle. Kako da ih jedem? Vidi, to je samo komad leda. Pokušat ću da liznem. Mada ne. Mogu samo da grizem to. Tako je. Hajde. Pa ti nisi normalna. Okej, vreme je da ja probam svoje nudle. Jedva čekam. Da, ja obožavam ljuto, ali valjda ne toliko. Šta radiš? Tačno. Treba mi ta vatra. Odlično. Da, baš ti hvala što si pripremio moje jelo, a ti nastavi da jedeš. To nije fair. Četvrta runda. Ne, moj sendvič je opet u ledu.
A moj sendvič je vruć i hrskav konačno. Vidi! Jao, kako lepo miriše. Daj da zagrizem, molim te. Ne može? Ma, ko te pita? Svakako ću uzeti. Kako vruće! Moje ruke! Prošlo je. O ne, sve mi je palo pravo na lice. Joj, tako si smešan. Okej, sendvič se raspao, ali mogu da ga sastavim ponovo. Mada, malo ću ga poboljšati. Stavit ću što više šarenog sira i eto. Sve spremno, a mogu da probam. Gledajte kako se sir razvlači. To je neverovatno. O, blago tebi. Da, znam. Ovo je mnogo ukusno. O, da, oduševljena sam. Hoću i ja sendvič. O, čekajte, imam ideju. Samo ću staviti ovaj led u toster. I valjda će se otopiti. Treba samo malo sačekati. A dok čekam, igrat ću igrice. Seme, vidi! O ne, treba ga izvaditi. Udarila me je struja. Ćao, Seme, hoćeš? Da, hvala. Ukusno. Drago mi je što si zadovoljan. Jo, ups. 5. runda, ja imam vruću žvaku. A ja ledenu? Joj, opekao sam ruke. Kako boli. Uzmi ovo. O da, kakvo olakšanje. Baš ti hvala. O, tačno, daj mi to. Sad ću da ohladim svoju žvaku. Eto. Okej. Čekajte, zašto ne mogu da otvorim svoju žvaku? Eto. Uspela sam. Odlično. Joj, a sada ne mogu da otkinem. Možda da zagrizem? Ili da ližem? O ne! Zalepila sam se! Moj jezik! Pomoć! Jau. Betty, drži se. Sad ću da ti pomognem. Vučem. Lakše malo! Sad ću. Još malo. Moje ruke. Betty, izvini. Ups, žao mi je. Dobro je, sve u redu. Sada mogu da probam žvaku. Iskreno ni nešto. Okej, onda sad ja. Moja žvaka se već ohladila i sva se istopila. O, gledaj kako se razvlači. Tako je ukusna. Hoću i ja da probam. Ej, šta to radiš? Ne, to je moja žvaka, vrati. Ali daj mi barem malo. Ne može, daj mi to. Ne, hoću i ja. Vidi šta si uradila. Ali svakako možemo da jedemo. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i zapratite naš kanal. A vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao!